Dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala. Jutro se krenulo sve u sedam, jel tako? U šest. Mi smo došli u šest. A, bravo. Da, u šest, dok spremimo sve, a prvi birači su došli u sedam. Jesu bili vredni? Jeste. Jeste, negde do podneva, to je otprilike najveći deo prošao. Jeste sad bili na izborima? U komisiji? Jesi. I kad uporedite ove podatke sa nekim radom? Pa tako je uvek. Otprilike je tako, tako bude. E sad, da mi danas se ne radi poljoprivreda, ali i uglavnom je tako. Da, ovo je veliko selo. Jeste veliko selo, biračko mesto broj 57. Upisanih birača ima 236. Do sada je izašlo 147 glasalo. Na licu mesta komisija je obišla šest bolesnih birača. Eto, to je to. Drugo je bilo nekih? Nikakvih nepravilnosti nije bilo. Sve je proteklo. Niko nije dolazio, niko nije smetao? Ne, niko. Sve je niko proteklo. Niko nije uznemiravao? Lepo, odlično je bilo sve. Je bilo ništa. Nekih sa strane CESI do EPS kontrolora? Ne, niko nije bio. Niko nije bio. Evo biste iz opštinske komisije? Niko. Od medija? Niko. Samo ja? Samo vi. Dobro, ja vam želim uspeh do kraja dana. Hvala vam.